So we can break apart to hit me if I seem a little unimpressed with this. An antisocial pessimist, but usually I don't mess with this, and I know. I pozdrav ljudi, moj meč ovdje i kao što vidite danas ćemo igrati Minecraft Games na MCSG-u. Mapa je Alaskan Village i ljudi dobrodošli u novu epizodu nakon 3 nedelje, ja mislim. Ljudi, ne znam šta da vam kažem, idemo prvo na spawn. Imam jako važnu temu za ovaj klip. Ok, chestplate. Ok, nigde nisam našao weapon, jak sam otvorio 3 chesta za redom. Ićemo na rutu Northwest. I da ljudi, dobrodošli u novi klip nakon 3 nedelje, čak i više. Stvarno ljudi, vam se izvinjavam zbog tolike neaktivnosti. Ali stvarno nije bilo do mene, pošto ja, kako se zove, sam, ok, ovog klika moram da namažem. Ja, od zadnjeg klipa, ja sam u zadnjem klipu rekao da ću raditi daily na onom mini raspustu koji je sledio. I kada je došao taj mini raspust, ja sam izgubio volju za snimanjem, nisam želeo ni da snimam ništa. Nisam ni igrao Minecraft. Posle, ne znam, 2 nedelje od toga mi se volja vratila. Ali, kako se zove, ja ne znam, nisam imao nikako vremena u školi, sad mi isto veliki problem pravi škola. Da uglavnom to je to, sad sam se vratio, sad imam mnogo više vremena. I sad će nova godina, ok, ovi likovi dosta, znači sad će nova godina, sad je danas 1. decembar. I mislim, ok, sad mogu da napadnem ove likove pošto sam skoro full iron. Znači sad je nova godina i želeo sam se vratiti snimanju. Tako da uglavnom je to bila tema za ovaj klip. Nešto si malo bilo u lobby, izgleda mi je tab nešto ubagao od prošle runde. Ljudi, znači vratio sam se, uglavnom sam to želeo da vam kažem da sam se vratio i ok, da namažem ovog lika. Ok, namažem sam ovog lika. Znači, želeo sam samo to da vam kažem da će klipovi ići sada mnogo češće i da uglavnom neću snimati samo sada su Royal Games kao što sam do sada snimao. Sad ću uvesti jako dosta drugih serijala, ovi vamo su timeri što je stvarno ekstra. Nije mi baš prvi rekord, iskreno, znači mnogo puta sam rekordao, ali nema veze. Tako da uglavnom to je to što se tiče tema, ovi timeri će očigledno ići na mene, nisam siguran. Mada to će biti OP, da vidimo kako ćemo sad, znači posle dužeg vremena da vidimo da li ću uspjeti jer rektam ove timere, nisam baš ni ja siguran. Ali ćemo vidjeti, da želio bih da se zahvalim, ne znam kako se zove, da Ickruno, imat ćete link njegovog kanala u deskripciji, mi je napravio intro animaciju, znači mnogo mu hvala. Ovi timeri su krenuli na mene, što je stvarno, znači znao sam da će neko bude. I ko bude želeo teksturu, tekstura se zove Swifty 16x16, nek mi se javi samo na Facebook profilu i daćemo download link. I ovi timeri idu na mene, nice, znači ostalo nas je još 4 i mislim da ću moći da ubijem ove timere, makar nisam siguran. Ok, koja sam sreća da sam dobio tačno na 9. slotu ove boots. Ok. Oh my god. OP 1 down, as rekt. Dobro, ovaj lik. Sad baš nisam low. Dobio sam 69 poena od ovog lika. Samo da vidim da li će... ovaj lik... dobit će hit. Oh my god, imam 2,5 srca. What the fuck, znači nisam ni vidio da imam... Oh my god. Ovaj lik će me rešiti 100%. Ne! OMG, uspio sam da pojedem Gapple, nice. Ovaj lik je sad gotov, krenut ćemo se jedno 10 sekundi pred deathmatch. On ima Diamond Sword, to sam vidio još malo pre. Ja imam Iron, mada on je lošije stekovan. Tako mislim da ovog lika mogu lagano dobiti. Ok, on misli da se neću okrenuti i... Oh, nice, uhvatio sam ga ovdje, nije mi hit dao, što je stvarno pre OP.
Ok, Diamond Sword, timeri su pali, idemo na deathmatch i ovo moram da se nimiti, znači šta god, gf, ok, ovo sam rekao timerima, nemam liku, ovaj lik ne zna šta pišem, a da nema veze. Ok, ne znam da li koji mač ovaj lik ima i da li ima uopšte strela, ja nemam uopšte strela što je stvarno loše, sad mi je FPS malo opao, mada nema veze, svakako ću namazati ovog lika. Pošto moram snimiti epizodu, stvarno me više smorilo da snimam i da pokušavam. Tako da, ajde liče, ok, ovaj me neće napasti, ali me izmašio jako dosta s bom, tako da mislim da imam šanse. Ok, imam više hitova, da definitivno, oh my god, sad mi je da tu dosta hitova. On je sigurno one hit, čim beži sa Diamond Swordom, samo jedan hit i on je dead, znači 100%. Ok, znači mislim da je on, ovamo će gromovi, ok, neće. What? Ok, rekt. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Ok, u stvari vam pokažem novogodišnji skin, pošto sad ide nova godina. Tako da ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode, ako ste živjeli, obvezno ostavite like da probamo 40+ lajkova za povratak. A mi se vidimo u sljedećoj, ćao!